Čekaj malo, čekaj, čekaj. Nemo vi. Saša i ne znam ko još. Saša i Ljupče, mislim. Si vidio kako si me dole pao? Na gurku bre, ne boli ga brate. To na gurku, odmah dole.
ti sad 4 godine? Bolje, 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 ali tu ne smije da se ljudi, ima bombi, tu ima stvari. Znate da bomba reaguje na puls, da na puls čovjeka rada. Znate vi? Ne. Dođemo do Krasmara. Dođemo do Krasmara. Ne mora biti obazni, boli nas kurac. Mi smo jesu bio živan. E, a šta je s ovim flašama? Ovo nosimo, ne nosimo? Gledam ti flaše, nisu te. Ajde Petra, ajde vatro. Hajde, samo gaz, brate. Kaci ko zaveži. Thank you.
Nije niko dole tišao, nije, nije. Thank you.
Ne bre, ima tamo put, da može, slobodno. Van puta niko. Gledaj onda, eno je crkva onda, kad iz... Kad stignemo kod crkve, niko ne ide sa strane, samo tu stanemo svi. Ne. Ne bre, kakav asfalt, Branča, evo ćemo tamo kroz kopalnik da prođemo i siđemo dole, ono gde smo išli prošli put. Na Trijesku sve je makadam. Imamo asfalt, samo da prođemo možda jedno 2-3 km. Od kopalnika... Dobro, hoćete možemo vamo da se vratimo, nije problem. A Belo Brdo sve je asfalt. Nek drži samo. Sve poispadalo. Što kaže? Ne može ti da, niko da ti zadi, samo ti ako izvadi. Ima prkuva, šta ima hleba? Nemoj na meni da slaviš, ću ja da ustanem da pijem vodu, lajte. Jel vidiš da će da sjabeš nešto, ali vidiš? Bote, kurac ti. Šta imaš vodu? Može.